Šta se u poslednjih mesec dana promenilo u odnosu države prema kriminalu? Da li će borba protiv mafije, kako se spekuliše, pročistiti i same redove vladajuće stranke, odnosno hoće li se ikada otkriti veze između kriminalaca i bezbednosnih službi, ali i političkog vrha? Da li nas sveopšta tabloidizacija ove teme i dalje odvlači od suštine problema? Stavove sučeljavaju generalni sekretar Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost Darko Obradović, predsednik Centra za bezbednost, istrage i odbranu Stevan Đokić, analitičar Centra za odgovorne medije Marko Matić i novinar Darko Jeftić. Sučeljavanje, sreda, 9 uveče, RTV 1.